Un attimo del suo. Uvore, Dari i ostali. Onda ostali. Ostali, dobro. On ne mogu da sedi. Kako ne mogu? Ne može da vidi. Pa spusti to dole. Ne može više. Ajde. To je nisam imate da radi što se to je dva nosi. Evo da se mama vodi do prvu. Ja spusti. Da li se čeka da gara? A on platio više. Platio više. A, da, to da. Ovo mesto je za veterano. Može da se nije šalim. Ovaj di uzo mesto, ovaj sa kamerom. Ja sam glavni krivac. Žika Živac je dežurni krivac. Da. A ovo što si sad dobar. Sad si dobar, a? Jebe mi ti, nebo. Sad ti imam pašnje, dobro ti dođu tri bombe. Hvala. Evo sad počinje. Koga to je? Ne. Rezerva. Ajde. Hajde vi izjajnice tamo kući. Vi izjajnice. Vi izjajnice bez tamo. Stavi čudija i odbrani igračuka. A sudija trči ko gazela, evo te. Izgleda ću ja da je psujem danas. Pa ne, misli da je psujem. Sam rekao da je diram. Tako je, sine. Paul, sudija. Sudija, ti ne kasniš, a? Opet koski. Koski da je. Tako, uvijek. Autoritet od Srbije. Da.
Da se salet. Ima na cera je u piću imati igra se ga, igra se ga 3 plus prvo po vreme i onaj se ispravlja se. Labadanovski. Šta je vede slada, treba mi padne čuva. Pa dobro, to je vrlo nemačka liga, pa igra u prvoj ligi. Pa znam. Kanović, pa. Lajci, Gusa i Vija. Šta radi Atletico sinoć, sa njime? Nula, ja mislim. Šta bre, u gostu? U gostu nula. Aj jo. Ja usajde. Pa ima jedna kupa selfa. Jedna. Onaj aranjanja, kako zove da igra. Ne da igra, mam, ja sam vidio. Šta je sa Ronaldo? Povređe, ko djela? Zove se povredio mozak. Frizuru povredio. Njega i Benzema nema. A Modrić i da je. Sada je vratiš gol. Levo tamo, levo! Čovjeka ima. Kako? Ja će mu daj to! Ima dva čovjeka levo. A mogu i njemu, ja ću mu dao prošlo bi lopti. Da, ide sad, jebamo. Brži si od njega, je. Ajde, izlazi, izlazi, ajde! Izlazi! Tom.
tom pomoći ovaj. Može bato jedna karta. Ovom što snima naplati duplo, pošto i snima i gleda. Da, to je dva puta. Dva puta i još najbolje mjesto, da. Tražit ćete vi snimak, onda ću ja da kažem koliko treba za to. Onda ću ja da kažem, je. Pa da, on uzimao mnogo, 500 dinara. Da. Da sam tako uzimao, ne bi bio ovde, vrlo. Ne bi, da. Bio bi ko Žika slikač. Da. Došto li ja? Samo da bude kontrola, karakter. Da, još samo to. Ajde, tako je, ajmo sad. Ja, jebem ti. Prešlo mu preko noge, jeste. Odaj tim kraka ti dirija. Pazi. Ja neka spucam u glavu. Ja neka ode glavu. Ja neka spucam u glavu, jebem. Stankovića. Nema Rinko kontrol, nema ga. Nema Rinko kontrol. Nemamo Rinka. Na Rinko... Hitna pomoć ti ga. Nije hitna pomoć, to je od ovog dvojke čara. Ajde sad, ajde u pičku. Ajde, bre, sto. Ma da je ovaj kulin iz 1-1, da se završi to. Jača kotava. Da. Eto, su mi je vidio Reala iz X-u Kena. Daj bre, Kena se na pamet je. Oni da idu do 3-4 pa će da... Pojedimo lopu. Ima jedan jaka kup isto koji da... Pa, Real. Tako, daj mu zon, daj mu. Daj mu i vode da pije. Još možda vidi. Ide. Tako je, sine, zgradi ga, tako je. Tvoja golman. Da si posle postao. Oni mislim da će ovo je. Nema to misli. Pa što su se roknuli i onda je opada se lopta zvuk. Ovo je malo ništa nije još ni klasika. To je lokomotive da. To je? Ovo je mali ovdje. Ovo je dvoj? Ne, ovo ne. Sigurno igraj. Ne znam. Kako se zove?
ako vi te lopte da dajete njima, da posljedno da se vraćate. Dobro, mali bre, Miloš. Dobar bek, dobar. Prvu utakmicu igra u Avali i došao kod nas. Uzmi mu loptu tu. Tako je. Ja kažem ti da sam sudio, ali niko ne veruje. Sad stavamo vrtić, ajde dole. Možeš i se dečki da snimaš, da? Ajde, stavimo stolicu, teško. Stolicu pa sad. Da, da, da. Samo ne znam na koga se deo. Onaj što brani u Hajduku, 2-1, 2-0. Ajde bre, odigraj jednu, jebe mu. Ne mater više, jebote, ništa. Ubiće se, dete. Izmjel? Pa ne, on je povredio, pa povredio se. Ajde malo, jebo se, gledaj. Ajde, bre, čoveče. Ništa, ništa bre. Ne, svaku loptu. Nema žara. Ej,
svaku loptu je Hinić pobijedio. Znači svaku loptu, ali svaku loptu. On se boji ovaj teren mali, on se boji opas terešava loptu. Šta im je bre, koji kurac kod kuće, ne mogu da verujem. Samo duvan. Sve neke koske, već desne. Ništa, ništa. Ne staraju akciju, kaka odbrana, kak je bakači. Ili bi to sve duvanje, puno risanje. Edi. Da, viću, ajde. Ti ti bi igraš dobro odbrano. Čuti me viću! Uđi ti pa igraj. Sve ti bolje. Pođe da vičeš, idi dole. I da vičeš, da u to trebate. Pođe da vičeš, da ti vičeš. On je trener, plaći na litru da vičeš. Šta da sad ti vičeš? Ajmo malo, ajmo bre to ljudi, ajde evo. Kako je to sporo, čoveče, gledaj. Mrtvo sve. Ode. 5 minuta. Ovdje ništa nisam igrao za 20 minuta, ni bok, ni sredina, ni nije. Nek sve. Sve ovo te napamete. Ja ću te milujem. Svako je pogrešio. Za njel se bude to čo nas. Može na liče. Ponašaj se, nemoj sad piše pivo i tebi ne. Tebi neće, a meni da nas... Evo je, ode, idi! Lavo, gdje ko? Ja nisam baš bravo. Ne si dobit ću da nisam. Danci! To! Bravo! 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 Kamena, majke, ga nabijem. Ovo što radi. Pa vidiš što normalni, jebote. Dobre, neverovatno. Šta je snimat? Vratio loptu, mogom vratio loptu. Mogom vratio loptu, ovo je uvatio rukom. Nije smio da vata loptu. Pa bi bilo pucanja samo tako. Ali mu dao karton? Nije mu dao. A što? Aj, varno se obrani, varno, tešo! Bravo, golmane! Šta će daj tamo u gol? Pa brani, brani. Uša prvi gol, godman za me.
Nema dobro ništa. Odbi svog čeka. Ovo si ne koš, ne znaš. Sve igri. Sala, okreni se, Saša! Bravo, ajde, nosi to. Iznosi to, jebem je mater. Ajde, ajde, jebem je mater u pičku više, jebote. Saša! Bravo ti, Saša! Pa idi da ću u pičku materi. Vule, podigri malo, vule. Ne daj mu, staj. Tako da vidi. Ovo je burno risan. Ostavi povratno, ljudi. A ljudi više trče, ljudi više. Da, bore se. Da, bore se. Jači se. Nisu jači. Nisu jači. Ti je bio što ovim igriju ništa ljudi da budu smrti. A obra sudija! Ko je ovo, ne. Sam, sam! Sam! Ako raširi sad, idi, idi! Ajde, Sale, odigraj jednu, jebem joj. Čim Sale ne igra, gotovo. Ma gotovo, nema ti. Ovo je brži, još to? Duplo brže mi je! Duplo! Duplo brže mi je! Ovo je 38 godina. 38 godina. 38 godina. Pa on je Saša Ilić. Da. Saša, Saša. Ne, ona je Flaša Ilić, ona je Saša. Počinješ ti čovjeka Ilić, Flaša. A tako ga zovu? A je. Ili Saša Ilić. Da, da li... Bez slova, bez slova! Ili, ili, baci. Ajmo da sile nešto, ne! Vanicu ti jebam me u pičku, ja! Šta da svira, bre? Ajmo da sile! Ne, bote si ova samo diže. Znači ovo opće, bre, evo bre, malo bre! Pa ja kažem, treba nju psovati, a meni niko ne vre. Evo malo. Evo je tamo. A vamo, bro. Evo je ona, vamo. Srpsko ligu. Znači da mi u Tursku? Da, da. Na kup šampiona. Ne bih ga to ima 4 godine koja još igra. Dino Zop igra do 42 godine. Da, šta? Pa isti djel. Lata stati ta četi. Pa, da. Nije lako baš ti to. Šta je njemu došao kroz terca? Malo je veđe van. Ništa više. Zaži, zaži! Brže! Evo, gle, go. Op, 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 go. Bravo. Mali goma, sitan. Da. Kad sam sitan, mali. Koliki bi je? O, jako. Stani, i pokuša kamo stavlja. I on je dalje bio to zašto. Pogledaš, više toga često što je malo. Sada je ovdje. Hoćeš sok? Po sredini. Zovem da neki neki divlja futbol. Ovo je totalno anti-čudo. Totalno anti-čudo. Ovo je kod Stigo ni usporeni snimak. Ne da se zapiše na slavi. Šta se raspravljaš, koji kurac? Čuo tebe, dobit ćeš ti vrlo. Aj, jebote.
ništa ne dobiješ. Takvi su naši. Takvi su svi naši igrači. Kude? Dobiješ žuti bez igre. Ajde sad, ajde je. A spiraj nešto. To je Budinović. On kaže pali za njega. On se pali da nije bolje da se zajiče. Nešo, mi su tvoji, nešo. Ajde, ajde go! Znači pobegli, ja? Pobegulje. Pobegulje. Oni je samo otičeni ljudi. Pobegulje. Jedan na jedan. Ti je toma. A sudi 200 metara u kuće Budinović. Jedan na jedan da prođe, to može da prođe. Ovo ima jednog ramu. To ne znam kako da kažu. Ranili smo te sve vreme. Pa šta radiš to, čoveče? Pa jeste privikali smo odmah. A o tom za pobegulja. Ovo već počinje da iritira. Ovo je zajedno zvarno. Ovo već počinje da iritira. Ovo je vidi budale. Četiri. Ovo igra počinje da iritira. Ajde, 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 bravo, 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 majstore, bravo, bravo, majstore, tako je, bravo, Asma. Bravo! Da bude od jednog dva gola. Bravo, momci! Taj snimak iz sveci. Da, da, da. Ajde, Davide! Lepo su prvi svi tu mjesti. To se redko vidi. Dosta je bilo. Dve godine puno to pomoć, to je već dosta.
Da, da staramo. Da je bio dobro osobi u Partizanu. Kako Wenger 20 godina. Iz rada. Evo, ajde. Ajde. Nekad je šutni broj zakačio nogu. Kako je matura drtina? Ovo je drtina matura, što ne možeš ga stigni. Drtina. Da. Tako da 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 Ja bih sudio ovo treće, nije za kartu, ali za prigovor.
Jače, jače tu! Uzmi mu loptu, tako je bre. Toško, ti, Toško! Seci ga, seci ga! Tako je, tako je. Ajde, Branko, tako je, u bunar. Jaka, dobro, dobro, dobro. Sad ću još malo. Sad ću da smo imali, nemoj da gledaš po tom sad. Imaju prekidi pa ovo se izmjena igra, igrač od 5 minuti. Prekidi džane, ja? Da. Ajde, žele da ima na vaša, ne ima rakvići. Da se rakvići, ja sam ovo slušao da vaša zbog pa udri ga tu odmah! Kada ga miluješ koji... Ofsajd, ofsajd, bre, sviraj! Jankoviću, stati još ko na trening! Ne znam kako je. Đole, Đole, čekaj, ko je vratio loptu golmanu kad je uhvatio ruku? Vule, nije. Ajde sad! Trbaj! Ajmo, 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 ajmo. Dobre, korne, korne. Ajde, to zavi sad u pičku. Znači, škeću, pa, rekao sam ti ja. Da bude 2-0 kod izvršava. Da, da. Može bude 3-1. Može, da. 2-1, može bude 5-1. Dobra! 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 Dobra!
centra ovdje, slabije snage, ima kao mu daš cvrk, evo te nemoj da su nosi. Ili Baljak gdje je tamo, je? Baljak. Ona to ne je, pa ne sad to na vidu, to se mi se bacio na jedan gol. Nešto je bilo. Kako je onaj trabao? Čovječe, ne. Nije otvoren na more. Nešto kaže. Ona si smo crneo je. Ajde, ne gledajte. Ajde. Ajde, ne gledajte. Ajde, ne gledajte. Ajde bre, svirej poluvreme, jevo te. Sad će da bere neko polaze, da ti? Sad će da bere. 7 minuta, 2 minuta. Sad će. Za minut 2 sam svira. A ne svira kraj, već. Nema, 2 minuta. Ne ideš na jednu, ideš na dvije. A produži. Ne daj, čako. Taj tvoj sat velik? Moj sat je odpračen, a vaše ide i prešlo, ali onda je bilo na 5 sat. Ne vidio sunce, Đur. Evo sad kad je gažira, sad će si... Desi, mali, bane! Ne prilaziš ti golme, beš tamo. Ajde druga! Osini to, sine! Dobit ćeš karton, jevo te. Pa igra se je. Ovo je back najbolji partizan. Evo se jeba. Šta će ga pustiti pleći? Jebe mi te ćelava ustaja! Jebe mi ti mater ćelavu! Bez obratu! Nije on ti. Ja kratko pošišem. A možda bude ošišem. Šta uradi si na zapad? Možda vas se malo probudio, kurac. O, pa možda vas. A opo tu gubili, gubili. Sada u gotiće po tolokama. Ajde, ajmo sad, ajde! Ajde, Davide! Bravo! Bravo, Vojka, bravo! Idi na njim! E, daj mu! Bolt nema šanse. Pusti je! Ide kraj, bre! Pusti je! Ne može kaj da stigne. Sad valjda bi trebalo kad je gume da sirne. Aha, daj mu zor! Skinite gaće pa se izljubite. Smiraj kraj! Evo sad ću. Evo. Smiraj kraj! Smiraj kraj! Smiraj kraj! Smiraj kraj! Ne boli te čume! U pičku materinu. Zato što sam našao u oglasima, ima neki Fiat Bravo koji bi meni onako odgovarao.
Ovaj, dobra je godište i cena i kilometraža i sve, znaš. Pa rekao, čisto da vidim da li znaš ili ga, znaš. A? Da, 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 da. Ništa, ajde, ajde sutra ću ti pokazati taj oglas, sve, pa eventualno ako je tebi to negde usput, čisto da shvatiš da pogledaš taj auto, onako, izbliza, znaš. E, sutra ću ti pokazati, pa sad ćemo se... Pa dobro, čisto onako, znaš, što kaže, lakše ćeš, ipak ćeš ti da ga vidiš, znaš. Ja, drugo je slika, a drugo je uživo, znaš. Aj. E pa da, dobro vidi se Dunav, možda možemo nešto neku cenu da sredimo, što kaže još i znaš. Luka! Opet počeli da bugariš. Da, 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 pa dobro, dobro, da, da, već. Da. Da, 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 dobro, da. Pa bre, ja nemoj da vas bije u kući, bre! Da, da. Udri bandu! Da, eto, dobro, dobro, ništa, ajde, ajde, daš, daš, ajde, čao. Ode! Hajde, uj, jebeno je mate. E, puste ga! Nisam u klize. Da. Ajmo, ajmo! Bacaj to, vre, šta čekaš? Kome? Ajde, bre! Pravo njemu. Šta mu radio sam? Šta sviraš, majku ti jebem i peti ko ti dao pitaj. Šta treba ga pusti da prođe? Majmune! A dođi posle ti petice što se ja ne jebe majke!
Neće ga pustiti, da ti je pustio. A ovako će dođe, evo. Da ovdje po pički pa ne kuđe drugi put. Ne ide u balet. Ide gore, ide gore! Lijepo ti taj put, ga je to da ubija. Ovdje, gdje je sam? Ovo čekaj, jo. Ako je! Guri ovo. Ide bre, mali u sredinu. Daj bre, u sredinu, guraj bre. Ide on. Gurimo dole. Ajmo s druge strane, ajde. On je sadio poče. Nije, 9-7. E, 9-6. Igrao prošle godine za radnicu ne zvao. 9-6. 9-6 i 9-7 sad. Moguće da i 9. Igrao prošle godine u radnicu na ovom. Nema veze ako igrao. Nije ga bre, brate! Da je moguće da je on, da je ovaj 9-7. Da, da. Znam da je tu njeno snimke. Sam ja bio tu da vidim koji auto vozi, da ti ga sad nema. Šarano. Šarano. Malo bolje od kakvi.
Idi bre. Dobro. Ko? Kako ti se ulazio, šta ti je? Atomski iz desna. A gde ste kartoni, mamu ti jebe? Koliki su ti uši jebote? Zato duha pomoja vam. Halo, dolazi! A, u! Koliki su ti uši? Nemoj uši da djeli. To kaže, šeši da vam... On vam ga zove Martinoviću. Kaže, klem po jedan. Ajde, mogu ovo zove. U pjec, alu, pjec! To, to, to! Bolje je pustio. Ajde, ajde. Ide još! Ajde! Još! Koliko noga je? Kaže, tlem pa vidim. Ajde, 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 daj kartu, bravo, moraj! Što njemu je dao kartu, kad to je da stoji. 10 će ovako ovako. Ti rekao kje ti? Jebem ti srce. Ovo ko ona konde, jebo te gute. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Da mu nije dan nije. Ne, bez razloga. Dobro je igrač. Ne, bravo. Bravo, bravo. Pazi, leđa. Ajde, ajde. Evo mali. Staje pre, šta ti? Evo, evo. Biće offside preko sutra. Samo Ajde sada. Ja, ja ti kontra. Ja, nema ništa. Nemoj sad, ajde bosan. O, bitka bosan. Daje stanke, daje stanke. Ajde. Ajde, daj sad. Tako. Ajmo, ulazi. Ajmo, ajmo. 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 Korna, korna. Ajmo, ajde, ajde. Ajde, klempo. Jeli bre, klempo! Alo, bre, da mu slomi je noge, on je sve noge ide šipćati, mate. Ti se žuti, bre, konju jedan. U šati. Ajmo, slomi! Evo se. Nazad, nazad! A ne, pa šta ti je? E, da je kome! Gde gomane? Pa gde ćeš gomane, jebote? Šta bi da te bacio glavu? E pa ze, celu utakmicu provocira da dobije žuti karton. Ko zna koji bi sudija auto došao? Možda i nema auto. A bre, onda će da ga vozimo po gradu. Pa zašto si mu dao žuti prek? Ovde ide da mu stavio nogu, majku ti jebe! Šta je sad? Ne pravi se, mali, ugledi ga dalje bre! Kuraš ga rukama i tu! Sad
E, Đuči Bojbaš, bre, beži Bojbaš, ima žuti karton, jebote. Što sudija može prebaći ovog Bojbaša? Secka, vrši. Ovo nije bilo ništa. To nije to. Ajmo, Leonardo! Nek svira pošteno, neće niko ne zađe od njega. Nemoj levom, desnom! Nemoj sad. Ovo je šanke. On je on to izaziva. Pa izaziva, kako Boga se... Boga jebe. Je bio pauta. Sa sam, paču ga na slavu. Gdje je Tanja u šaca? Sve za državu, mi ni na mesec sve je glopko. Sve za državu. Nije glopko mena, šta priča? A, nemoj on, nemoj tako. Ne sere. Nemoj ti da sere. Alo bre. Kako je to ponašanje ovdje? Ako se čujete nas tamo na tribinu. Ajde, ja, kura su. Zdravo je to. Nego šta? Koga ti se psuješ? Na šta to liče? Evo li. Najbati. Ti ću da objasniš neko šta je tamo. Pa čuti mi. Naša. Dejane, aj moraš malo se uključiš u igru, Dejane. Nema sredine uopšte. A šta ne znam da sad ima si mogu? A sam me iritira igru. Ne, iritira bre. Pa šta hoće bre, pička ti bre, mate? Alo bre, šta izigrava? Ne, pa igra bre. Jebo, pa si ovaj krivo. O, nema ga prije skila, vidi ga. Sad ću se isprekida. E, tako. Bravo. Pa ruka, bre! Pa ej, bre, alo, bre! Daj mu kartu, bre! Pa treba si pustio, čekaj. Pa ima, bre, tako. Ima tebe. Ima super. Zato su te tu. Kupite po nogama, sve te boli sam. Evo, to je drugi, daj mu crveni. Čovjek tek ušao je. Dobro, uradio. Simpatično. Bez lopte, bez ičeg ide konj. Ne, vaše, vaše. Samo me nervirate. Secka jebi. Loš futbol, bre. Ovo loš futbol. Pa da ti kažem, iz Zvezda bolje nije igrao. Dobro, dobro, u pičku materu, bar nešto, ajde. Pa isto ovako je igrala Zvezda. Se gledamo tako. Zabrani šetali si između. Ko se solo? Sa solo, a? Pa joj, gremu do gore. Pa se solo bolji bi. Šta ste vi odigrali sada, jeboga, boga jeboga.
Daj prvo je Đerđe. Nema da se poveže igra. Daj bre Filipe, idi bre bez traga. To niko ne Kenja Kenu, celu utakmicu nije pas odigrao kako treba. Pa čovječe, ne može dao ovakvu loptu na utakmicu. Pa Ken celu utakmicu nije dao, nije sad ću pas. On mu niko ništa nije rekao. Na to ti kaže. Bez veze igraju celu utakmicu. Nijedan veze nije odigrao pas kako treba. Ajde, Davide! U tome najbolje. Vidi kako ga bije. Dobre! Dobre! Dobre, druge žutke. Gasite baš. Druge žutke. Jeste da će ovi da te brane Surčinca, najbolje. Ne treba to bre, evo. Osećemo mu uši, pa neka gleda. Može, može.
Nemoj pravilno do vidu. Ima tu još kandidata. Ah.
Heroj napolje to!
Pa nema, on nije prešao pripremni period, on ti je najstariji. Ali on taj... Thank you.
Igra je kurac. Prati ga, prati ga, Žiga! Gdje će sad pozadnji, jedno.